Moja gošća 1991. godine rođena je u Švajcarskoj. Sticaj okolnosti naveo je da se nastani u sada već daleko poznatom mestu Donji Bunibrod. Tu je odrasla uz, kako kaže, heroje svog detinjstva. No kao što je uvek glasno i jasno govorila o njima, verujem da je i nedavni uspeh posveta upravo jednoj Radi i jednom Vladimiru. 11 godina marljivo je gradila svoj muzički put, a rekao bih da je baš prošla godina bila, baš apsolutno njena, bez lažne skromnosti, uspela je da osvoji titulu za hit godine koju su, verovali ili ne, odabrale upravo njene kolege. Svojih 11 godina karijere, 11. februara, krunisala je prvim velikim solističkim koncertom. A da li je njen zvaničan nadimak od tog 11. februara Kraljica Juga, pitaću upravo regionalnu muzičku zvezdu Milicu Pavlović, koja je naša današnja gošća. Dobar dan i dobro mi došla i ja bih rekao na kraju, konačno. Finally. Pre nego što pozdravim tvoje gledalce, u stvari ispravit ću se odmah i ja, učinit ću to na samom početku. Hvala vam što ste odabrali da baš ne promenite sada u ovom momentu kanali da budete sa nama. Hvala ti na ovoj najavi, ali Ogi, ti znaš koliko te ja volim i koliko cenim tvoj rad i koliko sam fan istog. Za srce si me ujao sada. Zašto? Pa je li gornji ili donji Bunibrod? Gornji! Čini, molim te, moram da to odvedem. Izvini, mi profesionalci imaju pravo na grešku. Moram da to odvedem da upamtiš za svakda. Izvini, molim te, oprosti. Želeo sam da nekako zaokružim, ista smo generacija i rekao bih da sve ovo što sam rekao u najavi, da to zapravo sve i jeste tako i zato sam apostrofirao na nekim važnim stvarima koje i tebe na neki način izdvajaju od ostalih tvojih kolega. Kako si, koliko te ljudi to pita poslednjih dana? Hvala ti na tom pitanju. Čestitke sam primala do juče više nego one rođendanske. Vezano je za koncert koji si ti sam pomenuo, koji je bio u Nišu, moj prvi solistički koncert u mojoj režiji. To moram da napomenem, bilo ih je dosta, ali ta je onako apsolutno pod mojom palicom. Tako je. Dobro sam, oporavljam se, iskreno još uvijek me boli telo, jer nekako ja nisam zakazivala nastupe preterano u januaru, da bih se apsolutno onako posvetila koncertu u toj poslednjoj fazi, jer smo četiri meseci ukupno radili na koncertu. Ali sada mi je došlo na naplatu to što sam stalno išla. Jedne nedelje sam bila cele u Hrvatskoj, pa sad od ponedeljka do četvrtka ili petka, apsolutno u plesnoj sali. Onda ja dođem ovde, pa koje, pa ništa, nemam dva dana, ali onda opet mi dođe Helen, koja je moj koreograf, pa onda ovde vežbamo i sad nekako kako se završio taj koncert, valjda je sve bilo pod tim adrenalinom. Mene je sada sustigao taj umor i nekako jedva se onako kreće, malo sam i pospana, ali budim se... Da li si stigla da pregledaš sve snimke, to me zanima. Ne znam da li si uopšte svesna šta smo mi danas tebi pripremili. Pa ja sam došla ovde iskreno da uživam, jer ništa manje ne očekujem kada si ti u pitanju i kako sam čula od prethodnika koji su prošli ovim stage-om ovde i bili tvoji gosti, da su se uvek osjećali prelepo, predivno i da prvo ja znam da si ti posvećen, zaista i ažuran novinar i ja to cenim i volim kod tebe, negde vidim sebe kroz tvoj rad i ja sam takva u svom poslu. Ja sam došla da uživam. Bravo. Uživaš, smesti se i krećemo, ovo je specijalna priča, proverena specijalna priča, ja bih rekao da odmah sada ćemo i da pogledamo jedan prilog koji zapravo počinje da priča priču iz 2022. godine. Našu priču, kako i red nalaže, krećemo od samog početka i kao što sam u najavi rekao, korisnici društvenih mreža, posetioci muzičkih platformi, novinari, ljudi, fanovi, ali i pre svega kolege, usaglasile su se da je baš naša gošća u godini za nama imala hit godine. No evo šta su još povodom ove teme provereno i nama izjavili. Kada sumiramo sve albume koji su objavljeni u 2022. godini, brojka je velika. Ali koliko tu ima pravih hitova i pesama koje će ostati za sva vremena? I koja je to pesma obeležila proteklih 365 dana, otkrile su nam naše poznate ličnosti. Mislim da je, kad su hitovi u pitanju ove godine, bila neprikosnovena Milica Pavlović sa ovom njenom pesmom. Provereno, da. Mislim da je to najveći hit u ovoj godini. Pa definitivno Milica Pavlović i Provereno. Znači, to je ono top. Mislim, meni se mnogo sviđa, naravno svima se sviđa, ali moram da priznam kad krene da krenem ja da čuskam. Provereno nema svim. Sujete među kolegama očigledno nema. I definitivno su u pravu.
jer je sam početak 2022. godine obeležen upravo pesmom Provereno. A nakon njenog objavljivanja usledio je i estradni rat između Milice Pavlović i Ane Nikolić, koja u tom trenutku tvrdila da je to njena pesma. No i tu su se strasti smirile i pesma danas na YouTube-u broji više od 37 miliona pregleda i ubedljivo je mesecima bila vodeća u trendingu i samim tim opravdala upravo ovu titulu, hit godine. Da kune onaj dan kad slučajno je upoznao me. E da, ponovo smo u našem studiju i ja predlažem da odmah krenemo sa razgovorom i da čujemo, hajmo komentar, rekao bih, velike zvezde Dragana Mirković i Željko Samardžić. Verujem da ti laska kada čuješ sve ovo i ovo nisu jedine javne ličnosti koje su putem određenih platformi i dale podršku i kako u televizijskim gostovanjima. Da li to Milica negde u svom domu prati i koliko je to negde zapravo, koliko zapravo ima vrednost tebi? Da li to slikava zapravo? Da, izjavu Dragane Mirković na nekom portalu sam videla i zaista sam se istopila, zato što ja sam negde dete koje je odraslo uz pesme Dragane Mirković, uz sve te njene famozne koreografije, taj moment. Prva nosila Madonu. Tako je, prva nosila Madonu. Žena se obraćala na stranom jeziku, glumila. Sa Mandom tada slatkog snova. Tako je. Znači, apsolutno jedna multimedijalna ličnost i ja sam onako fan svih tih njenih pesama i puno mi je srce bilo. Nedavno sam mi to rekla, gostovali smo u jednoj novogodišnjoj emisiji, da strašno mi je drago da ima tako lepo mišljenje o meni. Ona je meni tada istu ovu stvar rekla, da je drago da sam doživjela ovakav uspeh, da prosto od uvek je navijala za mene, da sam joj simpatiča, da sam joj draga i nekako vi kao mlađi član ovog estradnog neba možete samo da upijate to i da kažete hvala ti Bože na ovome. Hvala ti što sam doživjela da me ljudi vole, da me kolege poštuju. One prave. One kolege koje znaju šta znači mukotrpan rad, šta znači odricati se, šta znači ulagati, imati neprospavane noći i baviti se na ovaj način na kojim se ja bavim ovim poslom. Sa druge strane, Željko Samardžić je jedan od onih koji mi je poslao poruku nakon koncerta u Nišu, prelepu. Bilo bi ružno sada da uzmem telefon da je pročitam, ali kada bih to uradila, svako bi se istopio i zaista ja sam onako pogledala tu poruku. On je neko koga isto jako, jako volim. Evo nešto što nisam nikada rekla, ja sam čak imala želju da ove godine na mom rođendanu peva upravo Željko Samardžić, ali kasno sam se setila, čovek je već bio zauzet tog datuma i nije mogao. I onda kada mi je poslao prelepu poruku da mi čestite na koncertu, jer nije to što je u pitanju Niš, nije to što je u pitanju taj prvi solistički zvanični koncert, nego zato što većina mojih kolega zna koliko je teško raditi na jugu Srbije, koliko je velika nestašica dole i koliko ti ljudi su merakli, a pak teško izlaze sa na kraju meseci. Onda kada čujete da Niš Srbije podrža u ovom slučaju mene, moj koncert i da ja sam osetila tu veliku količinu ljubavi, koliko oni mene vole, nekako uzvratili su mi tu ljubav koja nekako od mog najranijeg detinjstva i tekako je ispoljena tamo i moja velika želja da baš krenem iz Niša. Moram, evo, ja ću da napomenem da ćemo ekskluzivno gledati sve momente iza kamera, jedan duži prilog tokom ovog gostovanja. Pratili smo te sa tvojim bendom i sa koreografima, igračima, to ćemo sve gledati tokom programa, ali bi se vratio na album. Moram te pitati, da li možeš da sračunaš od aprila, album je izašao u aprilu 2022. godine, rekao bih rekordna turneja, broj gradova ne znam da li bih mogao da pobrojim. Zanima me računica tvoja. Da li uopšte znaš u koliko gradova si od aprila do dana današnjeg bila i u koliko te ljudi slušalo? Rekao bih da nikad uspešnija turneja koju sam ja, možda kao i novinar, ali evo i kao i tvoj prijatelj i na putem mreže ispratio, rekao bih da je ovo leto i ova cijela godina od samog albuma bila ludilo. Sada, koliko je to gradova i koliko je to ljudi? Ja zaista ne znam tu cifru. Ja od prvog dana nekako sam radoholik i nikada nisam odbijala da radim nastupe. Sem za te velike praznike kada poželim zaista da budem sa svojom porodicom, a i
tu sam znala između ostalog za ovih 11 godina i da prekršim i to neko svoje pravilo pa da odradim kada je nešto bitno i značajno, ali... Znaš, ja sam se uplašila da ćeš mi pitati, mislim uplašila, ja bih tebi rekla na kraju kako jeste, ćeš mi pitati računica finansijska koja mi je bila na kraju pa godine. Ne bih, pa znaš šta, to ćemo malo o koncertu zato što ja znam koliko to košta. Naravno, i apsolutno ne bih mislim, da budem indiskretan, ne. No. Ovo je samo, želim da nekako kroz te brojke zapravo da. Nastupa i ljudi, prikažemo ljudima koliko je zapravo posesivna napravila apsolutni dar mar na muzičkoj sceni Srbije. Sada te moram pitati na tom albumu takođe jedna od pesama Šećeru i jeste koja se izdvojila i nekako se otvorila put novom neafirmisanom mladom autoru. Tako. Moram se opet sada vratiti kada već pričamo o svemu tome, jer je tako to je na priča, naravno Albinu, izjavila si zapravo jednu vrlo suštinu po meni da muzičar je nekada pa od tog svog, toko te svoje afirmacije, žele da stvaraju što više pa da nekako dođe do zamora. Rekao bih da i dalje u tim nekim izjavama, iako si surovo iskrena, umeš i nekada se pogrešno protumačiš. Da li te to nekad sada zaboli, rekao bih da si se pomalo primirila kada bih rekao da li se to komentariše ili se ne komentariše s tvoje strane. Što se tiče albuma, ja ću ti malo ukrsti od prethodnog pitanja, pa ću odgovarati onako između sada, da. U tom momentu velika hrabrost sa moje strane, zaista, sada kada pogledam, nekako još uvek je aktuelan album. I ono što sam ja doživela je to da zaista skoro sve pesme s albuma ja izvodim. I Posesivnu, i Tačo tako, i Petnesticu, i Šećeru, i Nema žene, i Ne dam krevet. Zaista, mislim, to se dešava retko. Znači, uglavnom, kada album se smatra nenormalno uspešnim kada možete dve pesme da pevate, srećni ste. Nek se odvoje dve i ja sam srećan. Ovo što se desilo s ovim albumom je samo negde i meni potvrda da ja od prvog dana bavljenja ovim poslom i od tog nekog prvog izdavanja pesme Tango pa nadalje, zaista sam umela da procenim šta je ono što publika želi da čuje od mene. Ok, upoznali su me, to je jedna vrcava devojka, čistog srca, onako došla iz jednog malog mesta, susrela se sa velikim gradom i želi da iskoristi svojih 5 minuta, ali ne želi da traje 5 minuta, nego želi da zaista ima... To je suština. Tako, to je suština negde. I tu nastane i taj problem, vratit ću si na Albina, neću ti izbeći, ne odgovaram diplomatski, nego onako malo opširnije, da zaista je bila velika hrabrost da u momentu kada smo svi bili zaglavljeni, kada smo po prvi put mi pevači naročito osetili šta znači živeti sa pesmama bez pesme, bili smo uskraćeni, prvi smo se, što je normalno, opet i povukli, izmakli i na neki način nismo želeli da budemo jedni od tih koji okupljaju dosta ljudi i mogu da budu onako produžena ruka, da se tako izrazim, virusa i ostalo. Negde smo bili zaglavljeni u toj celoj vakum zoni i onda svi su mi govorili, joj, pa nemoj ceo album, joj, pa gde ćeš, koliko pesama, 11. Pa pusti jedan single, pa sačekaj, viš kako će drugi, pa prvo oni neka izlete, nemoj ti. Nekako i moji prijatelji, saradnici i publika, što je potpuno logično. Normalno, ljudi se plaše, ali negde ja nikada nisam bila tip koji ima tu vrstu straha u muzici. Ja sam u muzici jako hrabra, idem glavom kroz zid. Dajem se svim srcem. I uvek sam bila iz priče, ja ću dati sve što je moguće sa moje strane, kako ja mislim da je to dobro. Sud je uvek na publici. Ne može čovek nikad znati da li će nešto proći, da li neće. Ja sam rizikovala. U jednom danu izbacila 11 pesama, 11 spotova kakvih. I tu sam bila inovativna. Neću obične spotovi. Sad mnogi će reći, pa da, ona je snimila performance album, pa šta, mogu sam ja da izađem tu na sceni, nešto tu donesem scenografije. Ono što je jako bitno da podvučem, a to ti znaš. Ja sam izgradila 3 studija. Mi smo šetali iz jednog studija u drugi, u treći. Tako je, kompletni led ekrani, sve što je bilo potrebno. Ti sam znaš i cijela ova režija. Tako je, koliko to košta. I svi ovi ljudi, koliko košta samo ovaj set da se napravi. Koliko košta za 11 pesama? Kad bi znali da je samo jedna rotoglava 800 eura, minimum, tako? Samo jedna rotoglava. 11 pesama na različitim scenografijama.
onda da ne kažem i te probe s igračima i biti tačan, biti u sekundama, ja sad tebe slušam još 10-20 sekundi, ja sam prvi put to u Nišu sad osetila što znači raditi na time kodu, kad ne smiješ jednu sekundicu da zakasniš, kad sve mora da bude po PS-u, ja sam se po prvi put susrela sa tim. Dobro. Tako da, ovaj... Što nisi rekla, mogli smo te testiramo malo. Pa eto, mogli. Zaki, mogla si posle da odbrojavaš malo. Evo, sledeći put ću doći ovde da probam sve za Arenu. Za Arenu još jednom. Generalna. Sve u svemu, u tom momentu sam tražila nešto što je sveže. Išla sam srcem, pozvala sam standardnu ekipu, Vladu Zelca, Fivosa, Cobija, negde sam uvek imala želju da... I super je Cobi tebi prepoznao i super ste dobro odnijela. Sad reći ti za kamera kasnije šta mi je spremio za ovaj album. Rekla su na Meku da je Jug Srbije odneo sve nagrade, aludirajući upravo zapravo sve ovacije su otišle na kraju tebi i Cobiju, tako da... Pa između ostalog jesmo. I super je taj meč Cobije ti, da. Da. I onda u tom momentu negde zatvoren si i sećam se, vraćala sam se od negde i uveče čula sam na nekoj radio stanici levoj totalno baladu Albina. I oko, ko je ovo? Kao palim Shazam, ulazim i na Spotify-u, ja ulazim i dođem kući, nisam izdržala. Priključim ja onako sebe, konektujem na ozvučenje u stanu i krenem da slušam njegovu diskografiju. To je trebalo do nekih, boga mi, pola četiri ujutru, recimo. Ja sam sve to poslušala, ja sam imao pustila odmah poruku na Instagramu, pronašla sam ga, gde je on bio ispričao, pa što unese, Smilica Pavlović mi piše i ostalo. I nije mi trebalo mnogo da nađemo termin, da odem i bukvalno direktno ja želim da radimo, pusti mi šta ima, želim da vidim kako rezonuješ, gde šta kako, i zaista sam mu dala priliku da se nađe na albumu. Ovo što sam ja poslednje izjavila je na toj grupnoj izjavi posle koncerta, jer nisam se viđala s novinarima dugo, jer sam radila na tom koncertu, je zaista istina da je on neosporno talentovan mladić, zaista sa ozbiljnim kvalitetima. Za sada u ovom momentu mi nije ponudio pesmu koja se može naći na albumu adekvatno, što ne znači da neće. Za sada ga nema na albumu, ali ja nisam zatvorila. Ovi skroz odabe. Pesma Riba Deluxe, izjavila si da ta pesma stoji od 2019. godine i da tada kada su te novinari pitali nije bio pravi moment da pričaš šta se tu sve dogodilo kod te pesme. Kakva se pozadina krije za te pesme? Pa i za te pesme se krije pozadina jedna. Evo recimo da zaista onako smo se slomili svi, Vlada Uzelac i Marina Tucaković koja je zaista fenomenalne pesme mi napisala i vanserijski autor, kao i Laća. I onda je to toliko bilo smeha, kakva Riba Deluxe, pa zvučaće kao iz kataloga, pa gde ćemo, šta ćemo, pa hoće nam dati Izraelci prava, pa neće. Pa baš onako smo na njoj najtemeljnije radili, ali jednostavno, pa sam snimila jedan spot, pa na kraju kad je naišao album, šta ću s tim spotom, sad hoću performance album da radim. Ali generalno ovaj sam srećna što je ugledala svetlost dana i ta pesma i tekako ispred vremena. Mislim, Izraelci su i tekako muzički ispred vremena, mislim da će ona tek neku svoju ruku pokupiti za par godina. Cijelu, naravno, kompletnu kampanju prati neki novi vizualni identitet i nekako stalno se pitaju odakle se zapravo crpete silne stvari koje se tiču vizuala, performansa i negde taj vizual je vrlo autentičan kada govorimo o tebi i sastavni deo tvoje karijere. Koliko je to ljudi i kakva je zapravo Milica u tom radnom okruženju? Koliko su zapravo svi ti ljudi tokom tog celog perioda stvaralaštva? Ja bih rekao da si ti vrlo posvećena svemu tome, a posvećeni ljudi nisu naporni, nego su jednostavno perfektni. Kako bi to tako najblaže rekao? Jednu stvar izgovorio... Nisi laka, to? Ne, ja sam teška kod crna zemlja. Kakvi laka. Laka reč ne postoji u mom vokabularu, ni u životu, ni ništa mi lako nikada nije išlo. Ljudi, evo sad ću se vratiti na ovo, ali skoro je ovaj Brana, moj šminker, izgovorila. Ja kažem, ej, imamo vremena, sve stižemo. Nemoj, to je opasna rečenica da govoriš, zato što nikada ništa lako, glatko nije išlo i nikada. Ali poenta, isto jednu rečenicu koju je izgovorio Stefan, koji je moj prvo prijatelj iz srednje muzičke škole Stanislav Binički u Leskovcu, danas šef mog benda, svira klavijature u mom bendu, on je izgovorio da bi radio sa Milicom, moraš da je voliš, a onda i da voliš ono što ona radi na način na koji radi. Prosto... da bi me razumeo kada ja pucam po šavovima, kada ja vrištim, kada izbacim nekoga iz prostorije. I to nekog
najrođenijeg znam da izbacim iz prostorije kada poludim. Zato što sam takva, perfekcionista sam, idem srcem i oštra sam jako. To je neka reč koju vezuju saradnici za mene, ali generalno imam zaista pre svega lojalan tim ljudi, pre svega tim ljudi koji gine za mene. Ove, je to neophodno? Evo i u ovom momentu je prijateljski sa mnom krenuo moj saradnik i prijatelj Zlatan Kitanović, koji prosto je pošao sa mnom onako, zato što eto, bili smo na kafi i zna da idem prvi put da snimam emisiju gdje pričam po prvi put posle koncerta o svemu ovome i nekako tu mi je, što bi se reklo, duševno da mi se nađe. Bravo. Ne može on meni sada ni da suflira ni da pričati. Ja pričam ovdje, prosto usredsređeni smo jedan na drugog, došli smo da se podružimo i da popričamo, ali zaista imam ljude koji me vole i ja volim njih i ja zaista sam u pola noći prisutna i dostupna za svoje prijatelje. Mene može svako dobiti u 2, 3, 5 popodne i zato imam lojalne prijatelje pored sebe i zato na after partiju u Nišu smo svi sedeli do 7 ujutru i zajedno sa muzičarima koji su radili na mom afteru smo doručkovali i u 10 do 7 ujutru izašli sa aftera. Biće naravno segment Saradnika i vidjet ćemo ko je to sve govorio za nas, ali ne mogu da izbjegnem pitanje, nismo se ni vidjeli od albuma, ne mogu ni da preskočim pitanje Ane Nikolić i tu temu. Ne bih nekako sada ni okolisao, imao nekakav spektakularan uvod. Šta se na kraju sada dešava sa tom celom pričom? Poslednje što sam ja ispratio jeste situacija, ti je pozvala na koncert, kako god šta god. Šta ti na kraju, kada kod kuće gledaš to i pratiš sve, rekao bih da su i novinari pisali svašta. U jednom trenutku je i nedostajala podrška kolega, ja bih rekao da se ovo radilo, da ovo nije bio slučaj samo jednog ili drugog izvođača, ovo je stvar koja se možda tiče svih interpretatora i zaštite autorskih prava, ali kako si sada ti nakon svega ovoga i šta bi ti sada rekla na slučaj provereno, koja je tvoja priča koja može, na primjer, da li će završiti više ikakve spekulacije o tome i staviti tačku na tu celu priču? Bilo je raznih nagađanja i ja bih svašta nešto sad pitao, ali prosto da se ne ponavljam, najbolje da prepustim i tebi reč, pa i da čujemo iz tvog zapravo sada ugla, kada sublimiraš sve to. Šta bi ti sad na kraju rekla? Jesu se ljudi podelili, ali ja bih rekao da negde taj zakon koji vas štiti i treba da vas štiti, ne znam da li se to neozbiljno shvatilo. Kako si ti to sagledala sve? Pa evo sada skoro godinu dana od kada je izašao album i malo manje od toga, jel te pričamo sada na tu temu i ostalo. Ja evo, onako, sve vreme i sada želim na ovo pitanje da ti odgovorim prvo učtivo, drugo ljudski, treće kulturno, ti meni postaješ jedno najnormalnije pitanje kao novinar, nešto što svakog dana je bilo u medijima na naslovnim stranama i evo i sada se opet nastavlja, nikako da vidimo kraja svemu tome, ali reći ću ti opet iskreno, to nije zato što ja ne želim da stavim tačku na tu temu. Ja uporno stavljam tačku na tu temu, ali meni kao da se ne dozvoljava da je stavim od strane Ane. Znači, ja zaista na pitanje, evo, opet kažem tvojih kolega koji su zaista me najnormalnije pitali da li bih otišla na koncert Ane Nikolić, da li znam da Ane Nikolić ima koncert u Areni. Nisam se napravila, mogla sam se napravim ludom i da zaista ne odgovorim, da kažem, ne znam, je li stvarno koncert? Imala jedna tvoja koleginica koja se napravila luda. Pa dobro, svako, ja kažem, svako naravno, radi kako misli u životu, naravno, da treba naravno, da radi. Mogla si da izignorišeš. I u najnormalnijim životnim primjerima, kamoli ovako. Ja onda kad me neko tako pita, ja onda znam, evo šta znači pripremati jedan koncert. I svakome želim da radi, to je prvi Anin koncert, zaista. I onda shvatam koliko će tu trebati rada, truda, energije. Žena će imati prvi solistički svoj koncert u Beogradu. I onda kad me neko tako pita, ja i tada ne želim da navlačim neki negativni vibe, da nekako ja budem ta koja šalje negativnu energiju Ani. I onda ja odgovorim ljudski, onda kažem, jer šta sam ja rekla tada? Ako žena ima uspješan koncert, žena treba da ima taj koncert kao održan u svom CV-u, zapisan. I ja joj želim
da je prođe sve u najboljem redu i ako me bude pozvala, ja ću vrlo rado otići kao gost da gledam koncert u smislu, to ću smatrati kao jednim adekvatnim izvinjenjem u jednu ruku i ja ću otići da pogledam taj koncert jer zašto da ne da vidim šta je neko od mojih kolega pripremio na stranu to što ja i dan danas smatram da sve što ona uradila je odvratno, ali sam oprostila i ali nikada ne bih otišla da gostujem na koncert jer ja nisam zaista iz te priče da se ja sad kao mirim, pijem kafu sa onom Nikolić, toga ništa. Mislim, nikada neće desiti. Ali poziv na koncert da pogledam, između ostalog, zašto da ne? Naravno, to sam izgovorila, prvo polazim od toga, zato što želim da joj pošaljem dobru energiju. A mogla sam da odgovorim upravo ovo. Nemam šta da pijem kafu s njom, nemam šta da idem na koncert, neću otići, tačka. Niti šta da odgovaram na pitanju njoj. Znači, ja želim da pošaljem opet jednu lepu energiju, a opet doživim da naravno ti mi kažeš da li stigneš da ti ispatiš sve. Ne stigne ja sve da ispatim, ali kada 100 ljudi, 200, 300, 500, 1000 vam pošalje isečke, kada kasnije ona i njen tim od toga opet prave neku zbrku, dramu, pokušavaju taj nastavak da prave, vređaju vas, stavljaju statuse, prave emisije o vama iz dana u dan. Ja se onda zapitam Ognjene gde grešim. Je li mene neko pogrešno vaspitao? A evo odmah ću da se ispravim. To dvoje ljudi s kojima sam ja odrasla nema šanse da su mogli pogrešno da me vaspitaju. Nema šanse, to su dvoje najcenjenijih ljudi i u mom selu i okolnim selima i u Leskovcu i na celom jugu Srbije. Pa mislim da to kako ljudi mene doživljavaju je apsolutno slika Niša. Ili nešto ljudi ostalo napolju. Mi smo koncert krenuli sat vremena kasnije. Zašto? Ja sam cupkala, sam bila nervozna, ja sam govorila, čekajte, pa nisam odgovorna, pokrećem sat vremena kasnije, ali meni su uporno govorili s tima, moramo ljudi dalje se bore da uđu. Ljudi sede na stepeništu, ljudi... I koliko je samo puta bis na bisu bila ta pesma provereno. To je pesma Milice Pavlović. I ta priča staje upravo... Mislim, to tek neću da pričam. I tako ćemo da zaključimo tu priču. Ajmo od diskografije pre koncerta malo. Može? Pominjali smo tolike pesme i hitove. Mislim da smo i naznačili određene stvari, ali hajde da sa našom dragom Aleksandrom napravimo i kratak osvrt i pomenemo ostala tri albuma naše gošće koja su i tekako važna. Alex, dobar dan. Po prvi put danas sa centralnog seta. Kakve informacije izdvajaš iz diskografije Milice Pavlović? Dobar dan, Ognjene. Po prvi put za danas tebi i našim gledalcima. Dobar dan, naravno, želim i dobrodošlicu našoj gošći Milici Pavlović. Ja ću u narednim minutima pokušati hronološki da stavim akcenat na dosadašnje najbitnije diskografske projekte naše gošće. Verujem da Miličini najverniji fanovi znaju da je njeno prvo medijsko pojavljivanje zapravo bilo 2010. godine na radijskom festivalu sa pesmom Dođi, koju je naša gošća dobila na poklon kao najbolji polaznik škole Aleksandre Radović. Dve godine kasnije, nakon plasiranja u finale muzičkog takmičenja Zvezde Granda, Milica snima pesmu, možemo reći simboličnog naziva Tango, koja vrlo brzo postaje veliki hit. U prilog tome govori i činjenica da sa njom stižu i prve nagrade, i to za hit godine u Hrvatskoj, ali i na Carskom festivalu u Kruševcu. 2012. godine stiže pesma Seksi senjorita, koja postaje Miličin donekle zaštitni znak, budući da su kako publika, tako i mediji našu gošću počeli da oslovljavaju sa senjorita, te u skladu sa tim odlučila da se upravo tako predstavlja i na društvenim mrežama. Nakon uspešnih singlova, 2014. godine stiže i prvi album naše gošće imena Govor tela, a svaku od pesama pratio je i video spot. O uspehu pesme Dominacija sa prvog albuma, osim milionskih pregleda, govori i nagrada Oscara popularnosti održanom u Hrvatskoj, gde je za istu Milica dobila nagradu za najbolji scenski nastup. 2015. godina za našu gošću predstavlja još jednu godinu sa uzlaznom putanjom, s obzirom da pesme poput Selfie, La Fiesta i Demantujem postaju pravi hitovi. Potom egzotičnom numerom Ljubi ljubi najavljen je Miličin drugi studijski album naziva Boginja koji postiže ogroman uspeh kod publike, o čemu govori cifra od skoro 300 miliona pregleda na njenom zvaničnom YouTube kanalu, ali i prestižna nagrada za album godine. Samo pesma Mogla sam, koja predstavlja i početak saradnje naše gošće sa poznatim grčkim kompozitorom Fivosom, broji preko 78 miliona pregleda. Kao hvala svoje publici na podršci tokom proteklih godina, 2015.
2017. godine izlazi pesma Operisan od ljubavi, praćena visokobudžetnim spotom, a o njenom uspehu govori nagrada za najveći hit godine u sferi moderne i tradicionalne folk muzike, koju je Milica tom pesmom osvojila na Music Awards ceremoniji. Pred sam kraj 2018. godine izlazi treći studijski album naziva Zauvek, a sam teaser izazvao je veliku prašinu i za samo dva dana zabeležio 500.000 pregleda. Osim toga, posebnu pažnju privukla je informacija da se Milica Pavlović po prvi put oprobala i kao tekstopisac, budući da je napisala tekstove za pesme Spavačica i Zauvek sa istoimenog albuma. 2022. godine, s obzirom na više od 3 godine od poslednjeg albuma, izlazi 4. studijsko, a prvo izdanje izdavačke kuće Senjorita Music, album Posesivna. Na albumu se našlo čak 15 pesama, prvi tiraž je prodat za manje od nedelju dana, a isti nedugo potom dobija i priznanje za album godine. Na njemu su se našla i 2 dueta. Milica je sa Sašom Matićem ukrstila glas za pesmu Oko moje, ali i Albinom za duetsku numeru Šećeru, koja je definitivno obeležila leto prethodne godine. Ognjene, čuli smo, čuli ste, 12 godina duga karijera, već toliko hitova i toliko nagrada. Da, i slažeš se, Aleks, da naravno sa tobom ćemo još analizirati disko karijeru, ali i biografiju našeg gošća, ali da je odmah pitamo i za komentar. Slažem se, da, jedva čekam da čujem kako se njoj dopalo. Šta se njoj zapravo najviše dopada, je li tako, od svega ovoga? Verujem da smo što propustili, ali ja sam pokušala stavim akcenat na ono što je možda kod slušalaca bilo najbitnije. Najlepše, hvala, vidimo se vrlo brzo. Da, dugačka biografija. Šta je negde, Milici, najvažnije za ovih 11, nepunih 12 godina? Šta bi ti izdvojila da je zaista bilo krucijalno i da je prekretnica nekakva? Da li je to tebi mentalno, emotivno značilo? Jer nekako mi svi što ti kažeš i kada te pesma pronađe, apsolutno, ako ne daješ to procentno sebe, nije zagarantovan uspeh. Ali verujem da postoji neka prekretnica profesionalna koja je vrlo značajna za dalje tvoj profesionalni put. Pa ima ih više, ali onako, morala bih baš da razmislim da ti dam adekvatan odgovor, ali ono što na prvo onako kad me pitaš, pa prvo što mi onako kao mozaik neki izađe ispred očiju, moment kada sam došla u finale takmičenja za Zvezde i Granda i taj moment kada sam rešila da se borim. I kao što ti rekao, da ne želim da trajem samo 5 minuta. Zatim, moment izbacivanja prvog albuma, da svaka pesma bude ekranizowana, to nije bio slučaj do tada nikada u generalno muzičkoj praksi ovde kod nas, ni kod starijih kolega, ni većih imena u tom momentu. Onda, moment da nastavim da izbacujem albume, znači sam taj moment... Ja nisam single pevačica, već neko ko zaista pokazuje mi time da želim da se bavim ozbiljno ovim pesmom. Iako su mi mnogi govorili, joj, nemoj biti glupa, pošto svi fonogrami, sva moja diskografija, ta 3 prethodna albuma, apsolutno su ostalo u vlasništvu Granda. I mene to, ne mogu da kažem da mene boli, mene to jako boli i to znaju svi u Grandu. I jako sam bila izričita po tom pitanju da... Nekako smatram da sve što imam sam uložila u te albume, pesme i spotove, nikada mi niko sem te prve pesme koju mi je Popović dao jer mi je sledovala kao finalisti za Zvezde Granda, nikada mi niko nije ništa ni poklonio, ni dao, ni nešto, ne nešto, nego ništa mi niko nije pomogao vezano za te albume, sem tog marketinga koji mi je sledovao po ugovoru. Da nekako mi je bolno da ja danas nemam ništa od te diskografije. U smislu imam, uživam u svojim pesmama sa svojom publikom, ali generalno to je njihova svojina. To je onako malo bolno kada znate. Ali ja sam nastavila da se borim, znači ni to me nije poljuljalo da u momentu kada izlazim iz tog 9-godišnjeg ugovora, ja nekako sam u neku ruku praznih ruku. Znači, sad idemo iznova, opet od dna. Iz početka svi su mi govorili, joj, pa ostani na tom YouTube kanalu. Ja kažem, da, ali ako ostanem, to je opet negde, opet neko ima šapu na tim YouTube kanalom. Ovo je prvi put da pričam na tu temu za YouTube kanal. I opet mi je to negde bilo bolno, a opet sam i zahvalna
Grandu na svemu što mi je pružio i tu priliku i ostalo. A šta ti kaže Saša? Da nekako bila sam poljuljena. Ti toliko poštuješ tu izdavačku kuću. Ja jako poštujem, tako je. I ja verujem da to nema ni toliko veze na kraju. Da, da, da. Ali verujem da je to jako teško izbalansirati u današnjem vremenu i taj privatno odnos, poštovanje koje je neophodno za svaki zdrav odnos i na kraju ta profesija. Ovo je isključivo žal za tim iz profesionalnih razloga. Tu ništa lično nije. Apsolutno iz profesionalnih, jer moje obrazloženje na tom nekom poslednjem sastanku u Grandu, kada sam već izašla, je bilo to da ja samo želim tu da nastavim svoju diskografiju. Znači, nije problem bio ni platiti, ni ostalo. Ajde sad da baš ne prepričam ceo razgovor, ali reći ćemo da ja verujem da on ima dobar razlog zašto mi nije ustupio taj YouTube kanal i da je opravdan. I da verujem u dobrotu čoveka. Dobro. Razumeli smo i neću da insistiram dalje na tome. Da, izvini, samo da dugujem zbog fanova, samo da objasnim i ljudi koji... Ne, nego pričamo pa ono. Šta je posle nastavak toga je velika borba i nastavak da na novom YouTube kanalu od nule objavim ovaj poslednji album. I onaj moment koji je mene privatno razneo, gubitak dve osobe voljene, najvoljenije u mom životu, mislim, vidjet ćemo jednog dana, sigurno ću voliti i svoju porodicu, volim svoju publiku, nenormalno i ostalo. To su druge vrste ljubavi. Nemo što su poredim. I tu nisam sebi dozvolila da napravim veliku pauzu ili veću pauzu. Jer sam znala da da bi me moglo koštati negde iz svog psihičkog zdravlja, a i negde karijere, jer kada bi ja ušla u to da dozvolim sebi da patim na način na koji znam da patim i kako se tuguje generalno ovde na Balkanu i ostalo, da pitanje bi bilo, plašila sam se da li ću moći da se vratim i da će to onako, da bi to moglo da traje onako poduži period, a imam ljude koji me jako vole i poštuju, oni su mi pomogli, generalno i moji prijatelji i saradnici, ali i najviše moja publika da ja to lepo prebrodim i da taj bol ostane tu, a da ja nastavim da budem ona njihova Milica Pavlović. Malo ću da pričam o njima kada budemo gledali koncert, jer verujem i tu sam izjavu odvojio, ali već kada govorim o tvojoj diskografiji, danas diskografija Milice Pavlović, odnosno samo mali deo, bit će uživo u interpretaciji naših dragih muzičkih gostiju. E, sada ja ću da pozdravim i naše muzičke goste. Sa nama su danas, draga mi, Ivana. Dobroveče i dobro nam došli, kolega. Milane, dobroveče, dobro nam došli. E sada, šta se najviše izvodi od Milice Pavlović? To me zanima onako na prvu. Prva pesma Milice Pavlović koja je apsolutni hit svuda. Pa definitivno hit godine, provereno. Dobro. I Boginja takođe, koja je bila hit prošli album. Mogla sam... Šećeru. Šećeru, da. Šećeru. Kako to sada svi, to se svira svuda, kako onako modern zvuk interpretirati u diskoteku i klub? Pa nađe se, čućete. Nađe se. I publika na kraju peva, je li tako? Tako je. Danas smo rekli, Milica uživa, ona će da sluša njene pesme koje smo mi odabrali. Vi ste danas sa nama do kraja, s toga miks od dve pesme, je li tako? Idemo sada za početak i nastavljamo druženje. Dobro mi došli, Milan i Ivana, uživa u našem programu. Bolje vas našli, hvala. On više nije on, to znaju svi, priča pola grada, živ, jedino je živ, kad pomisli da još se njemu nadam. Kupio je moje srce povoljno, ljubavi svaki
Već devetu u kos na čijem krevetu, jasno je sve, ne stidi se. Ubija me taj tvoj ukus loš, što i pored boginje bi još. Ma slušaj, duguješ mi suze, krv i znoj, ti bi da ti budem samo broj. Pitamo Milicu, ja bi se sad da Mira Adanja Polak slušao kako ja razgovaram s Milicom i da neko Miru Adanju Polak pita kako ovaj dečko razgovara, ja bi pretrnuo. Stoga je, verujem, Ivana... Trnemo, Ivane, nije to problem nikad. Milice, imaju razloga da trnu. Nema razloga. Nema. Kad je neko svestan svog kvaliteta, ja se nadam da vi jeste. Nema razloga da trnete, mislim da je sve savršeno. Družimo se. Dobro, hoćemo li da... pa počnemo da pričamo i kako su zapravo krenule pripreme za veliki spektakl koji je bio 11. februara u Nišu i ja predlažem da svi zajedno pogledamo kako smo mi to 7 dana neposredno pred veliki spektakl u Nišu pokucali na jedna vrata, a ta vrata otvorila nam je upravo Milica, a to sve kao veliko finale za halu Čair, koju ćemo emitovati u nastavku, ali pre svega toga da vidimo kako izgledaju te pripreme. Hajde da pogledamo kako je to izgledalo nekoliko dana pred koncert u Nišu. Izvolite. Reč da nisam čula. Još uvek sam onako stegnuta, da je sve po PS-u, da probe kreću na vreme, da se sve stiže, da svaki dan se završi onako kako smo planirali, jer ovo su nam onako najbitniji dani da ispoštujemo sve do kraja. Sa spetesica štiklom to sam ja. Jel dosadno u krevetu sa njom? Bolje da ja uzmem i sve ispišem i pošaljem i da sam prokleta ja. Ja sam i sebi nametnem više obaveza. A najviše na svetu, verujte mi, iskreno, bih voljela da samo radim svoj posao. To je da odem na koreografije i da odem kasnije. Turit ću vezu s njom, bit će rusva i bit će lom. Taj veliki stage u Čajru, da je to, ali ja sam sve samo i sebi, i producent, i maćeha, i majka, i otac. Opusti se, ljubi, samo ovo da probamo jedan, da bi mi mogli da radimo. Posesivnu pišu. Jedan. A gde su devojke, ali one da odlaze? Gde su ove devojke? Pa gde, šta rade? Kada idemo nešto da odradimo, ajmo da ga odradimo. Zezat ćemo se neki drugi put, ja putujem stalno sa tim momcima i šalimo se, imamo momenata između koncerata i za priču i za tugu i za to da podelimo razne stvari iz svojih života, ali kad dođemo da radimo, zaista zahtevam da su svi profesionalni. Seks! Ajde da vas ugostim. Ali bend, samo za sada, ali kroz nekoliko minuta i slikom ćemo se vratiti na taj 11. februar i u nešto dužem prilogu zaista iz svakog ugla predstaviti koliko je to sve dobro ispalo, ali nekako i logično je pre nego što vidimo finalni proizvod da saznamo i kako je to sve nastalo. Rekla si, 4 meseca konstantno si bila fokusirana isključivo na to, bavila si se apsolutno svim detaljima i sada koliko ta uopšte organizacija tako ozbiljnog koncerta je stresna za samog interpretatora, posebno za tebe koja si perfekcionista i voliš apsolutno da vladaš svim i svačim. Stresna je kada vi pređete
okvir onoga čime zaista trebate da se bavite. A to je pevaš, igraš, budeš na vreme gde trebaš da budeš i to je to. U mom slučaju ja sam sebi i muzički producent, a i izvođač. I onda je to komplikovano, zato što ja kada dođem na generalnu probu ili kada dođem na probu sa bendom ili, proba sa plesačem ili imam dogovore sa rediteljem ili, na primjer, dođem kod reditelja i on meni kaže, dobro, kako ste ti to zamislili? I onda ja već znam u zemlji ko su najbolji lightmeni, ko je najbolji za snimanje koncerta. I verujte mi, to je sve tačno. Ko je najbolji organizator? Ko je, ja sve znam šta mi treba. Pa šta ti treba? Kažem, ok, potrebna mi je osoba koja će biti 24h uz mene unutra u backstage-u. Potrebna mi je osoba za organizaciju koja će nam govoriti, ne znam, u kom momentu bend ima tonsku probu, u kom momentu plesači, u kom momentu lightman, u kom momentu ljudi zaduženi za zvuk. I onda ja dođem. Sad, ja samo skraćujem, verujem, ovo traje, ovo 4 meseca traje. I onda ja dođem tamo i onda izađem na stage da probam i onda vidim neke kablove koji nisu trebali da budu tu. I onda ja pozovem tehničara i onda kažem, dobro, šta sam ti rekla? Rekla sam ti pre 2 nedelje da odeš da kupiš 4 produžna kabla. Rekla sam ti da ovaj mikrofon ne može ovde da stoji. Rekla sam ti da moramo da imamo B opciju mikrofona. Gde je 10 rezervnih baterija? On ovako u mene. Kažem, 10 puta sam ti rekla. Jedan mikrofon moj ovde. Šta ako nestane? Nestane prosto signal, baterije odu, hoću lice tehničko da stoji, da čuči tamo, da ga ja imam na oku, da upadne sa drugim mikrofonom. I onda, kada sve se to završi, ja znam da zvučim jako oštro, ali poenta je, ja obožavam ovaj posao. Ja, kada stanem na stage, ja uživam. Ja uzimam energiju, ali je i dajem. Znači, ja na 7000 ljudi u tom momentu uzimam njihovu energiju, ali ja sam jedinka koja njima šalje tu energiju čitava 2,5 sata, 2,20 koliko traje koncert. Ja ne želim da se desi propust tog tipa, da stane mikrofon. Može da se desi, ali ja opet podlačim ono najbitnije kod mene i to je, ja mislim, negdje neki moj okidač. Ono što je do mene, ja ću uraditi na najbolji mogući način. Znači, rekla sam, desilo se šta one svestio se ovaj čovek sa drugim mikrofonom, na primer, svašta može da se desi. Ali ajmo da mi utegnemo, da probamo da se ne dese kiksevi. I ono što mene i moj tim zaista raduje, što je skoro nemoguće, evo da pitaš bilo koga od mojih kolega da li im se desilo nekada nešto da zaškripi mikrofonija na ovom koncertu, mi ni mikrofoniju nismo imali. Dobro, to tehnički se mora i da se proba i da otuda i naravno ta posvećenost svemu tome. Igrači također sastavni deo i dosta se spekuliše o tome kako zapravo i pevati i igrati i to sve postignuti, da li je to zapravo moguće. Brojne nekakve stvari sam ja i čitao po Twitteru. Ja mislim da je to apsolutno najmanji komentar, ali kako zapravo si ti, postoji neka ta dijafragma, mora nešto da radi, ali ima neka caka, daj nauči me. Ja se ovdje zapričam, pričam i onda ne mu dođem do daha. Ne, pa vidi. Zamisliš da pevam i da džuskam? Stvarno. Ja se lutiram nad tim. Stvarno, zaista, svaka čast za to. Ali to zaista je umetnost. Pa jeste, jeste. Ja ovdje govorim toliko brzo i ne mogu. Ja se zadišem jednostavno, a sedim. Tehniku disanja sam učila, verujte mi, 50 puta. Dobro. Ništa to ne vredi kad ja izađem na scenu. Ja zaboravim i da treba da udahnem i da izdahnem. Ono, borim se sa adrenalinom, sa tim što mi noge klecuju od odgovornosti, sa tom energijom koja te prosto ovako zasujete celu. Jednostavno, ozbiljna priprema, ozbiljni ti treninzi, moraš biti u kondiciji. I ono što je, na primjer, bilo jako smešno je da na ovu koreografiju koju su ljudi vidjeli na koncertu bilo još jedno 40% plus koreografije. Jače. I onda je meni Helen u jednom momentu rekla, dobro, ajde sad stvarno pevaj ova 2 sata da ja vidim šta ti možeš da izvedeš. Naravno, na polovinu pesama sam dobila napad gušenja i onda smo napad panike, što ne mogu, borim se, gutam reči, gutam slogove, ne mogu da ispevam do kraja frazi i ostalo. E onda smo lepo iščistili, ostavili prostora šta se može, šta se ne može. I u momentima isto ja, slali su mi pojedinci ove sa Twittera komentari, za 2-3 pesme
Mi smo tako napravili da su prateći vokali pevali uni sa mnom. Naročito što jedna od ovih devojaka ima sličnu boju glasa kao ja. I onda smo napravili backup opciju da ako ja nešto preskočim, stavim, sklonim mikrofon, da prosto one otpevaju uni sa mnom. Naročito na onim pesmama koje su bile na samom početku, Pakleni plan, posle Sina bivša, Mala Himalaja, prezahtevne koreografije od početka do kraja. I onda u momentima, ne znam, bilo je komentara, ju vidi, ispalila se kao playback. Ne da nije playback, nego je samo moment gde one pevaju uni sa mnom i moja, na primer, to utisak i sale nije bio. Moja, na primer, terca koja je snimljena u originalu, samo je pojačana da bi ja imala prosto sigurnu opciju koju ja ne stignem sve da otpevam. To je to. Ajmo na saradnike, idemo brzo pre velikog koncerta. Kako je najbližim ljudima i sa kakvim stvarima se susreću tokom saradnje sa Milicom? Koja anegdote će pamtiti, ali i koja im je prva asocijacija? Baš na Milicu Pavlović. To se otkrivamo u prilogu koju smo simbolično nazvali saradnici. Nije prošlo možda ni godinu dana mog dolaska u Beograd i godinu dana njenog dolaska u Beograd i ona je tad izbacila svoju prvu pesmu koja je otišla tad viralno, ovaj čuveni tango, i tako smo nekako eto spojili se i krenuli da radimo. Nismo znali ni ona ni ja šta radimo, ali nekako imali smo tu želju i žar i bili smo, pa mogu slobodno da kažem, gladni i željni dokazivanja. Generalno Milica je neko ko preko svih granica gura prvo sebe, pa onda i ceo svoj tim. Uz Milicu postajete bolji profesionalac svakako i bolji čovek. Ona trese sve vaše zone komfora, pa i svoje. I zaista nalazite u sebi neke snage i neke ideje koje niste ni znali da imate. Milica je zadržala taj svoj ljudski domaćinski deo duše. Znači, prvo da jedeš, da piješ, da se odmoriš, da sedneš i izduvaš. Verovali li ne, pored mene se nalazi i šef Miličinog benda, pa evo da čujemo i onako iz prve ruke kako je to nekoliko minuta pred početak koncerta. A ceo dan joj bežim, slučajno. Kako si me nahvatala, to mi nije jasno. Pa eto, vidiš, uspjelo mi. Upravo sam krenuo da ne razbijem tremu. Znači, bukvalno sam 2 kilometra istrčao i za nekih pola sata počinjemo. A Milica je, ne znam šta da kažem, ona je sada u nekom najemotivnijem stanju i mislim da je presrećna. Ovaj koncert je jedna od tih, mislim, jedna od najlepših stvari koje smo prošli zajedno. Kao kruna njene dosadašnje karijere, naravno u ovom kvartalu godine. I meni je bilo iznenađenje što ona meni ništa nije rekla. I pravo da kažem, nisam smela da pitam, jer je bila tolika gužva i frka da nisam htela još da je opterećujem time. I onda sam ja, naravno, ponela sve što imam na koncert bez da išta pitam. I ona je samo sela na stolicu i rekla je: sve ti verujem, radi šta hoćeš. Taj moment kada bude došao do nekog velikog koncerta kao što je bilo sad u Nišu, rekao sam da ću se skroz opustiti i nije mi dala da ništa radim vezano za taj koncert, sem same najave koju smo slikali ovde. Ništa mi nije dala da radim vezano za sam koncert tog dana. Ja sam luda, ali ne kao luda, nego baš ono luda. Šta mi glumiš, kuma? Sad će da me ubije Milica kada bude gledala. Najluđe smo li da smo se nešto zbog neke gluposti posvađali i da 2 godine nismo bili u kontaktu. Eto, to je možda najluđe jer te 2 godine nismo radili, ali eto, sve to neko bilo ono prošlo iza nas i samo smo još jači posle toga. Ubiće me, ubiće me! Ja sam jednom bila sa njom na koncertu u Skoplju. To je to bila i moj i njen veliki nauk. Ona je tada ponela samo jednu haljinu za preslaku. I desilo se da ja sam joj zakopčavala zip i ona je rekla, to je rečenica koju Milica Pavlović nikad ne sme da izgovori, je: imamo vremena, opušteno, bit će sve okej. Kad ona to izgovori, neverovatne stvari se dešavaju, nestaje struja, pucaju haljine, gasi se rasveta, nestaje muzike. I znači, to ona nikad ne sme da izgovori, jer u tom trenutku kako ona to izgovara, ja zatvaram haljinu, puca rajsvešlus. Ona nema drugu haljinu, zip je sa strane, znači sve će da se otvori i ispadne. Ja šijem haljinu na njoj pola sata pred nastup, ali pošto je to ovoliko, ja nisam profesionalni
krojač, to traje. Nju zove menadžer na voice call, gde si, na video call, gde si, cela publika te čeka, novinari te čekaju, a ona ovako drži haljinu i pokazuje mu i kaže, ali upravo me šušivaju, pukla je haljina. Milica stvarno redko kada ima neki peh. Naprimer, to slikanje je bilo jako nezgodno, zato što mi smo sve to sami organizovali i onda, na primer, postoji slika gde Milica kao lebdi u vazduhu, zapravo smo mi Milicu držali na kanapima i to je bilo toliko strašno da je ona bukvalno imala posle toga ožiljke po koži od tih kanapa, jer su to trebali da rade profesionalni ljudi, a ne mi, ali mi to tada nismo znali. Karmin, ne. Milica je stvarno divna za saradnju. Nikada stvarno nismo imali nikakve probleme, nije toliko nikad bila zahtevna, zna šta želi. Kada je opet rađen album Boginja, imali smo sve, cijele vizuale, sve spotove, sve ikada. I ona meni šalje, ja nikad ne zaboravim, bila možda dva ujutru, šalje, Dušane, ja moram da ubacim još jednu pesmu na album. Ja kažem, Milice, kakav album treba da izađe za 7 dana, kakva nova pesma, jesi normalna? I ona je tad rekla da se čula sa Fivosom i da je snimila pesmu Mogla sam i da ta pesma mora da ide na album. I ispostavilo se da je bila u pravu i da ono kao eto da nije nju ubacila ta pesma, možda ne znam ni da li bi je ikada izbacila, ali da, ta pesma je u 2 ujutru meni stigla i rekla, Dušane, ovu pesmu ubacujem od Bugi. Znači ja sam bukvalno morao da ubacujem na ovaj cover albuma tu pesmu kao još jednu dodatu koliko je to sve već bilo gotovo. U 1 ujutro, pa u 4 ti pošalje voice, pošto je svesna da spavaš pa kao čućeš kad ustaneš, a onda se čujete opet u 9 ujutro. Ja zaista ne znam kada ta žena spava. Ona je posle koncerta bila na svom after partiju, svi smo bili do, mi smo bili do 5, znači ona je bila do 6, 7 i u 9 je već pisala nekim svojim saradnicima, e, ajde da razgovaramo o onome što je bilo sinoć. Mogu li da uradim nešto potpuno privatno? Sad da mi pomogneš. Dakle, Žana, Milice Stojović, Tićo, gde ste moji kranisti, Aco i svi vi. Sale, dajte mi kameru 3 krupno. Nikad, i Srki naravno, izvini Žana, nikada više da mene niste kritikovali posle ovakvog, ovakvog govora saradnika, mene više nikada da niste kritikovali. Recite na PA da je to u redu. Hvala, kolege. Oni stalno meni govore kako sam i ja zahtevan, kako nikad ne spavam i ja isto te šaljem poruke, pustajem u 6:30 ujutru po grupi i to. Rekao bih da to dosta iziskuje energiju, ali da ovi ljudi to zaista razumeju. I da nekako i svako od njih i svog esnafa doprinosi da to sve bude kompletno. I da zapravo bez takvih ljudi to ne može. Odnosno bez sinergije više ljudi koji su neophodni kako bi naravno taj ceo tvoj profesionalni put izgledao. Odnosno od frizure, šminke, evo ljude koje smo i videli. Ja biram da radim uvek sa dobrim ljudima. I naravno, mislim, ja negde ovo radim na najbolji mogući način na koji umem i znam. Isto tako smatram da ovi ljudi koji rade sa mnom su najbolji u svom poslu. Znači, kako da kažem, biram. Negde smatram da tvoji prijatelji, tvoji saradnici su ogledalo i tebe. I zaista. Ali ovde ono što vidim u ovom prilogu koji smo sad odgledali, koji me je strašno nasmeo, nisam znala da su svi, kad su stigli da daju ove izjave, jer ih viđam skoro svakog dana. I ništa ti nisu rekli. Posesivno, ništa mi nisu rekli. Ono što vidite i svi vi, a ti to znaš, tvoji gledalci, da se tači ispravim video ovim prilogom, da ti ljudi stvarno zaista mene vole. Kao i ja njih. I prosto tu je velika ljubav i odgovornost i oni znaju, kažem ti, znači oni znaju ako ja kažem zašto je nešto levo, da je levo, znaju da je to tako. I da imam razlog zašto sam to rekao. Nastavit ćemo da pričamo, naravno, detaljnije o svemu tome. Rekao bih da nekada to privatno i poslovno ne može dobro da se izbalansira. Ti to jako dobro radiš. A ja ću da kažem gledalcima da ovde nije kraj iznenađenjima kada govorimo o svemu što smo pripremili za današnju emisiju. U nastavku idemo samo na kratku reklamnu pauzu, a nakon toga slikom vas vodimo u Niš i da vidimo kako je to zapravo sve izgledalo. Nakon kratke reklamne pauze uživo smo sa vama Milica Pavlović, Milan, Ivana i moja malenkost. Ostanite uz nas.
Poštovani editorijume, dobroveče i sada već dobroveče i dobro nam došli natrag u vaš i naš prvi red 47. u ovoj drugoj sezoni do 18:15. Danas sa vama ekskluzivna gošća, a ja bih rekao da ne treba da gubimo vreme, već da slikom idemo odmah u Niš. Kao što sam je rekao, ovde nije kraj iznenađenjima. Videli smo šta su rekli saradnici, videli smo kako je ceo proces pripreme koncerta izgledao, ali kada se zapravo svetla ugase, a upale ona na pozornici i spektakl počne, to sve izgleda ovako. I kao što smo i obećali, iz prvog reda pratimo sva dešavanja pred početak koncerta Milice Pavlović. Trenutno se nalazimo ispred hale Čair, pa hajde da pogledamo šta se to dešava nekoliko minuta pred početak koncerta. Šta misliš, kako će biti večeras? Ludo i nezaboravno. Bože, Milicu Pavlović. Pa očekujem nezaboravnu zabavu i spektakl. Neka me prezire sve, daću ti poklon, čekam te tu. Ja očekujem najbolje od Milice Pavlović, onako kako ona to najbolje radi. Pa očekam da će biti spektakl, to sad nje jedine očekuje. Pogotovo... Ovako će biti večeras. Mi iz Bulgarije. What's your favorite song? Of Milica or... Yes, of Milica. Boginja. Očekujem da će da bude ludo i nezaboravno. Jel misliš da će stvarno ovo biti koncert koji će onako Niš pamtiti? Dajmo da obeleži Niš 100%. Mi smo uzbuđeni, a možete misli kako je tek njoj. Milica voli da peva, ona voli taj posao i to je to. Sve smo došli iz Beograda, napravili smo jedan girls trip, tako da jako se radujemo i drago mi je što je upravo povod Milicin koncert da se to okupimo i da malo pobegnemo iz Beograda. Ja sam došao da živim ovo kao jedan događaj, kao jednu kompletnu, kompletan događaj, a ne zbog neka pesma, tako da mi to nije uopšte primarno. Dobro jutro, hvala što ste došli, hvala što ste ostali do samog kraja. Pitajte me što ga želite. Tetka je bila nakon mojih prijatelja zajedno sa mojom maćehom. I onako su baš ponosne i iskreno, znate da ja uvek sam iskrena i to. Samo su dve osobe falile večeras i ja ne mogu to da ne kažem. Ja ovde sam zahvaljujući to dvoje ljudi. Oni su usadili u meni sve što sam danas, a to je da se ophodim lepo prema ljudima, da negujem i prijateljstva i publiku i da se borim pošteno i svojim srcem i nekako od malena. Mislim, ta baka Rade uvek govorila, ajde Miko igraj, ajde Miko peva i deda se radovao i ta njihova iskra u očima mi je falila večeras, neću da vas lažem. Obećala sam da neću plakati, neću ni sada, ali zaista imam potrebu da kažem da ovaj koncert zaista sam posvetila Vladimiru i Radi. Yeah.
na sve, baš je pukao, zar ne? Pa recimo da sad opet krećemo od jedne lepe, pozitivne nule. Neću da se žalim, nisam u minusu, ali sam na jednoj dobroj nuli. A što je čovek koji ne ume da potroši lepo pare koje zaradi? Ja sam ih lepo potrošila, nije mi žao jednog eura, jednog dinara. Ja ovaj posao volim najviše na svetu. Kad bude prestao da me radi, ja se neću baviti više ovim poslom. Dokle god ga budem radila, ja ću od sveg srca, zadnji atom znanja, energije, svega što umem najbolje, ja ću to da prezentujem. Ko to prepozna, hvala mu, kao što je prepoznalo skoro 7000 ljudi večeras. Drago mi je da je Niš, kao i svi ljudi koji su došli, koji je Niš prihvatio večeras, prisustvovali ovakvom jednom događaju i da smo moj tim i ja uspeli ono što smo zamislili da izvedem. Šećeru. Šećeru. Mnogo je bilo lepih ljudi na jednom mestu. Znači, ja sam toliko srećna i ono što me zaista raduje i volim, što do poslednjeg momenta kada je smo zatvorili ovaj prodaj ulaznica, svako je mogao da vidi kapacitet čajra i svako je mogao kada uđe da vidi u kom momentu se kupuju karte, koliko ljudi je na čekanju. Do posljednjeg momenta dok smo zatvorili, apsolutno su ljudi mogli da prate. I ja sam, sećam se, evo menadžer može da potvrdi, ja sam mu izgovorila, pravit ćemo koncert onda kad i ja budem bila spremna za to i pravit ćemo koncert samo tako da svako kupi ulaznicu. Nikada ga neću praviti da ja kao delim karte i punim da bih napunila. Pa kom, mislim, šta je to? Kome ja pravim fake koncert? Slatko more šećeru. Dva gosta koja su bila sa mnom večeras, od prvog momenta kad smo dogovorili koncert, ja sam njih pozvala i žela da budu sa mnom na bini. I za Arenu su već rezervisane goste. Rekla si. Slatko more šećeru. Ja sada kao prijatelj, kao saputnik sa fakulteta i sa naših tih školskih dana, čestitam ti. Hvala. Zaista ti čestitam i ovaj kadar demistifikuje zapravo sve ovo što smo videli i što si uradila. Oči su ti puni suza i ja verujem da je to od sreće i nekako kada sada sve ovo vidiš, kako se osjećaš prvi put i u televizijskoj emisiji gledaš ove kadrove? Srećno, zadovoljno, ispunjeno, voljeno od strane publike, poštovano. Samo ti se sada vraćaju, pretpostavljam, i same slike, ali evo, čuli smo i u prilogu ko je zaista nedostajao te noći i kada govorimo o to dvoje ljudi, rekao bih da bezrezervno si puta ponovila koliko si zahvala na svemu tome, ali da je nekako i razlog zašto je baš jug nekako tačka odakle kreće sve ovo na ovaj drugi nekako spektakularni način, upravo i zbog njih dvoje. Pa kako ne, mislim, svaki autobus taj koji je krenuo i sakupljao te moje navijače koji su navijali za mene na samom takmičenju i bili zajedno sa mnom na tom stejđu, pri svakom tom novom krugu i novom prolasku se radovalo. Ta baka koja dođe do autobusa isprati sve te ljude, taj deka koji sedne na prvo mesto iza vozača i onako svi mu se javljaju i on bira svake subote koji šešir će staviti i koju košulju će obući pa dalje nosi ovu ili onu. Ja se sjećam da su svaki intervju tvoj gledali i da su komentarisali. Oni su sve, pa ti znaš koliko emisija smo radili, ja sam morala prvo njima da javim. Pa kad ti meni kažeš, ba da, zbog baki i deki. To je stvarno suva istina. I onda mi je samo to mi je. Zaista su falili jer volela bih da su ovo videli. Ja znam da su oni videli to sa neba i ja znam da to jest,
Između ostalog, ovaj album je sigurno i doživeo enormni uspeh. Mogu slobodno da kažem, neću biti skromna, jer to je moja muka. To je moja muka da ja napravim takav album i hvala ti Bože što su tako ljudi to prihvatili. Mislim da prebrodim, iako taj bol će uvek ostati na dnu duše, kao najveći gubitak koji sam okusila, ali generalno da taj bol nekako preživim, taj najveći bol, taj prvi udarac, uz pomoć publike. I mislim da je album doživeo takav uspeh. Ste protkan tom negde. Kao da su me oni predali u zagrljaj publike. Eto da tako to nekako objasnim i opišem. I stvarno verujem u to. Da. Kada bih negde sada navodio šta se to sve u Nišu dogodilo, ponovo bih se vratio, ako smo pomenuli naravno i baku i deku i početak takmičenja, negde kada pominjem stvari koje su vrlo prepoznatljive tebi, jeste pesma Tango i te čuveni nastup u Grandu. I recimo 11 godina kasnije na toj istoj sceni nešto drugačiji dizajn kostima, ali identična koreografija, identična ti. Rekao bih da je to jedan od glavnih utisaka bio korisnika društvenih mreža i da je to jedna od najšerovanijih slika sa koncerata. Šta si time želela da pokažeš i da postigneš? Ja sam čitao različite komentare kako su ljudi shvatili, ali ja bih rekao da je Milica takva kakva jeste i nekada i danas, bez obzira na to i što se profesionalno izgradila i što uz to dolazi i novac i popularnost i sve, ali da je suština na kraju da se vraćamo na ono ko smo i šta smo. Pa da, kako Jennifer Lopez kaže u svojoj pesmi I'm still Jenny from the block, ja sam i dalje Milica iz Bunibroda, sa juga Srbije. I ovaj koncert je početak jedne koncertne turneje. Ovaj druga stanica nam je Beogradska arena, koja je zakazana i pre objavljivanja ovog aktualnog albuma i pre Čajre i pre svega, ali ja zaista ne želim još uvek da otkrijem datum, biće uskoro otkriven, ali baš sam želela da prvi taj koncert ovog tipa bude na jugu Srbije. Ovo je moj poklon svim ljudima dole. Iako moram da podvučem da mi smo u tom momentu bili kao jug Srbije ozbiljni domaćini svima koji su poželjeli da dođu tog dana iz Beograda, iz Makedonije i Bugarske i iz Dubaja, iz Malte. Videli smo sada čoveka iz Bugarske. Ma mnogi ljudi su dolazili avionima Beograd, Niš, pa mislim se to nikad nije desilo. Da, na Twitteru. Zamisliš na koncert Milice Pavlović u Niš avionom. Pa ja sam srećna žena kad imam takvu publiku, molim vas. Ali generalno taj kostim je negde, ja sam vaša, ja ću uvek biti vaša i ja znam odakle sam krenula i kako sam počela. I evo me opet ovde i delim svoj uspeh zajedno sa vama. Nisam zaboravila odakle sam, ko sam i šta sam. Pozitivna nula je tu, je li tako? Tako je to. Ajmo da pevamo u to ime, možemo, slavimo uspeh. Dobroveče još jednom iz prvog reda. Hit, naravno, koju god pesmu da odaberemo, nećemo promašiti, ali šta ste vi odlučili, Milana i Ivana? Mogla sam. Hvala vam, uživamo. Slušamo Mogla sam u interpretaciji Milana i Ivane. Ma to sa njim je sinoć bilo zezanje. Veruj mi, uzalud sad ramiš. Zar ni uz viski ne možeš da stvariš to? Da ne bi da me udari. Trebalo je da prećutim ti sve vrele poruke, da sklonim i brišem. A sam mislila da ispadnem fair, a i poznaješ me ti kako dišem. Trebalo je da prećutim ti sve, da se pravim luda kao sve žene. A sam mislila da ispadnem fair i da prvo čuješ ovo od mene. Vidi, mogla sam i ja sa njim da odem i do kraja se zabavim pošteno. Da izludim se makar jednom dva put nedeljno, nedeljno. Vidim, mogla sam i ja sa njim da odem i da istinu ni sebi ne priznam. Vidim, mogla sam, luda sam što nisam, mogla sam. Ja bih rekao Ivana da je pored provereno i ovo jedna od
pesama Milice Pavlović koja sigurno prolazi na prvu. Da, pa baš ja kad sam krenula, meni Cimerka kaže, ja sam te zapravo zapamtila kao pevačicu uz ove pesme, jer smo kolega i ja startovali uopšte sa svirkama po kafićima, sa pesmom Boginja i sa pesmom Mogla sam. Tako da sam morala ove dve da otpevam upravo sada. Dobro, bit će još jedna za kraj, je li tako? Ostajte se nama, Milan i Ivana, do kraja prvog reda. Bilo lepo. Sjajno. Idemo još malo da se zagrejemo. Ajde, kud više. Još malo, Aleksandra. Ja ću skinuti ovu jaknu. Dobroveče, da li si spremna? Dakle, Aleksandra, tu bit će još muzike do kraja prvog reda, kao što sam rekao, ali sada je vreme da malo se osvrnemo na stvari koje čine život Milice Pavlović, ali to nije muzička scena, je li tako, Aleks? Upravo tako, Ognjene. Dobroveče još jednom, gde je naša gošća Milica Pavlović multitalentovana i svestrana. Vidjet ćemo još jednom i kroz narednih par minuta. Milicu smo, osim toliko godina na Bini, 2021. godine mogli da vidimo na malim ekranima i u debitanskoj glavnoj ulozi u kojoj naša gošća tumači lik mlade pevačice Ivane i prenosi nam njen put ka uspehu. Nedugo nakon prikazivanja serije Pevačica počele su da pristižu i prve nagrade. Milica Pavlović je na Međunarodnom festivalu FEDIS, jedinom na teritoriji jugoistočne Evrope, zajedno sa glumcem Milošem Timotijevićem, dobila nagradu za najpopularniji glumački par. Osim toga, zanimljivo je da se Kraljica Juga, priča o njenom putu i uspehu, našla i u dokumentarnom serijalu novinske agencije Jug Media, koji govori o pevačima koji dolaze sa Juga i koji uz malo sreće, puno truda i talenta godinama unazad osvajaju balkansku muzičku scenu. A sad malo o modi. Kako su cipele od uvek bile omiljeni modni komad naše gošće, ona je tako dobila priliku da osmisli svoju i postane zaštitno lice i brend ambasador poznatog nemačkog brenda obuće sa kojim je u saradnji predstavila svoju kolekciju koja prati modne potrebe žena u svakoj prilici. A kada smo već se dotakli mode, obuća nije jedino gde je Milica dala svoj pečat. Ona je naime sa našom kreatorkom Biljanom Tipsarević nakon dugogodišnje saradnje i prijateljstva osmislila i brend odeće Ruže. Na tu ideju došla je u momentu zatvaranja usled pandemije, a kako smo kroz godine videli da je Milica po prirodi borbena i radoholik, jasno nam je da je našla način da poslom bude okupirana i u momentima kada je sve stalo. Osim muzike, filma i mode, da Milica vodi brigu i o zdravijem životnom okruženju, govori i to što je protekle godine postala zaštitno lice kompanije koja proizvodi 100% električni autobus, te je tako i Miličin lik sastavni deo upravo tog velikog koraka u stvaranju ekološki čistije budućnosti naše zemlje. Da sumiramo, muzikalno talentovana za glumu, modu, Ognjene, da li bi naša gošća u svoju bogatu radnu biografiju nešto dodala ukoliko smo mi nenamerno propustili? Pa da, Aleksandra, mislim da ne, ali ćemo sada odmah sa Milicom i da to prokomentarišemo. Aleks, hoćeš ti da pitaš Milicu sve što se tiče mode? Ja nisam neki modni znalac, osim kad me moj iglenđa ovako lepo obuče. To čak ni ja ne umem da se obučem. Ali da, videli smo za jednu modnu kuću. Takođe, to je, pretpostavljam, tvoje pitanje. Ja ću ovo drugo, ali može? Upravo tako, da nam Milica to detaljno objasni i možda da li ima još nešto u planu, pošto smo videli da su tu bila... Ne znam ni šta bi moglo da bude. Odeća, obuća, možda nakit. Šta je inspiracija za dalje? Tako, tako je, upravo to. Evo, slušamo odgovor od Aleks. Milice, da, inspiracija. Da li imaš sada inspiracije da možda neke aksesoare možda pripremaš ili šta? Ja negde u tom momentu kada se desilo celo COVID stanje i kada je stala moja branša i čitava planeta i generalno svi smo se suočili sa nečim nepoznatim i onako... učili šta se dešava i čekali da prođe. Ja, pošto sam radoholik i prosto ponela sam negde tu etiku iz porodice i svi su moji u porodici veliki radnici, ja nisam mogla sedim skrštenih ruku. Između ostalog videli smo inserte, a i koleginica tvoja pričala o seriji Pevačica, isto tako pričala i o modnom brendu, znači oprobala sam se i u glumi, i kao dizajner zajedno sa Biljanom Tipsarević imale smo svoju kolekciju koja je prošla fantastično i ostalo. Ali kažem, kako na kraju... Treba i vreme za to. Ne, kako je na kraju prošlo COVID stanje, ja sam ušla uveliko u promociju albuma. Ja sam samo bila fair play i rekla Biljani, zaista ja želim i ovo je super, ja sam... posvetila mnogo vremena, ja sam se pitala bukvalno za sve vezano za taj brend i taj brend tačno kada vidite da ima veze sa Milicom Pavlović, ali da ja jednostavno isto sam rekla i
ovamo vezano za glumu, da ja u ovom momentu kako vidim nastavak svoje muzičke karijere, ne vidim prostora. Ja sam tačno znala svoje planove. Ja sam znala da želim i koncert, da želim i album, da letnja turneja me je čekala. Negde bila sam fair prema tim ljudima. Šta je sa ostalim ljudima i sukobima po medijima koje čitamo, kako se zapravo odnosiš prema drugim kolegama? Stalno se vraćamo na tu podršku oko pesme Provereno i slučaja, kada si ti, apsolutno legitimno po meni, rešila da otprotiš pojedine kolege koji nisu stali u tvoju odbranu. Potom se nastavlja sada niz tih nekakvih serija tekstova o svemu tome. Ima li tu nekakve istine i da li se zapravo treba voditi računa kako se zapravo... Da li ti uopšte stalo da sa ljudima, tvojim kolegama, pošto poto imaš nekakvu korektnu saradnju ili si za to da zapravo nemaš nikakav odnos ako nema ni potrebe za tim? Jer je ovako stalo nekako međusobno spajanje, povezivanje, da li neku sukobu i ne i koliko zapravo daješ pažnje svemu tome? Ja negde mislim kada ljudi kažu, verovatno i ti si se susretao sa time i mnogi ljudi ovde sa nama u prostorija i kraj malih ekrana, kada kažu još što si ti vaspitan, još što si ti fin, još što si, pa ti nisi ko ostali, ti nisi. To negde polazi iz kuće. Znači ja sam odrasla u malom selu i ja sam naučena da svakome ko prođe pored moje kapije, ja moram da kažem i dobar dan, i dobro jutro, i doviđenje. Smatralo bi se uvredom i mojim velikim nevaspitanjem i negde lošom slikom moje porodice ako ja ne bih to uradila. Od kad sam kročila na ovu scenu, ne postoji osoba koja ja nisam prva rekla dobar dan, doviđenja, kako ste, obratila se s osmehom i zaista uvek imala, trudila se da imam korektan odnos i uvek da ja prva priđem i prva istupim i prva se sklonim i zaista. Ovo što se dešava već jedan određeni period, ja uvek kažem svako govori za sebe. Nikada ni za jednu kolegu neću reći ništa loše. Malo pre smo pomenuli da sam imala sukob koji traje i opet izgleda da nikad se neće završiti. Nekako imam utisak kao, Bože, probudite me iz ovog košmara, molim vas, ne želim da budem deo svega ovoga, kad će prestati. Ja i tada opet lepim tonalitetom i lepim odgovorima nekim poželim da stavim tačku na sve što se pokreće. Moja publika zna da nikada to ne kreće sa moje strane. Jer ja zaista, evo, pored svega ovoga što je nabrala i tvoja koleginica, što mi pominjemo ovde, znači moje diskografije, mojih aktivnosti uz bavljanje muzikom, da li zaista neko misli da imam vremena da se bavim time, šta ko kaže za mene, zašto kaže. Ja ne bavim se time. Ja nemam vremena da se bavim time jer mene čekaju ozbiljna druženja s mojom publikom, ozbiljne koncertne aktivnosti, ozbiljna američka turneja, peti studijski album koji treba da izađe. Čekaj, sad stani polako. Mislim, svega imam i dovoljno imam stvari kojima volim da se bavim. Sad ćemo pričati naravno i za sam kraj albumu i to, a moram i pevačicu pomenuti. Opet, apropo kolega, aktuelna priča, naravno, sutra je Milica Todorović u prvom redu, pitaću je verovatno i za, naravno, seriju, ali moram i tebe. Opet su vas nekakav odnos dovele kolege da je Milica prokomentarisala zapravo da neće tražiti savete od tebe u smislu i sad se tu nekako pravi tendencijozno nekakav novi medijski sukob. Kada pričamo o pevačici, prva sezona izazvala velike reakcije, svi su to želeli da isprate kako će se zapravo predstavnik muzičke scene oprobati u igranom programu. To kada je prošlo, dobre su reakcije. Kako si se ti sada, kako si se ti zapravo osjećaš nakon svega, kakvi su komentari i velika glumačka imena su bila tu i bezrezervno su dali podršku. Čak i Miloš Timotijević i ti na FEMO su nagrađeni za najbolji glumački par po izboru publike, upravo apropo serije Pevačica. Tako je. Pa za mene su to velike stvari. Učešće u toj seriji, to jest ne učešće, nego dobiti glavnu ozbiljnu ulogu, za mene je čast i zadovoljstvo naći se pored takvih imena. I ono što je najbitnije od svega je da rejting te serije, ja ne znam da li može biti nadmašen. Ja im želim zaista svu sreću, ali ono što mogu da posvedoče i ljudi koji su angažovali Gagu Antonijevića da napravi taj projekat kao i Natašu Drakolić i oni sami, zatim i glumci,
koji su bili sa mnom na setu, svi imamo te informacije vrlo i ja želim im zaista da pređu taj rejting, mada i sami ljudi koji su se bavili time su bili iznenađeni tim rejtingom. Znači da smo dobar posao odradili. Kako je tebi bilo? Meni je bilo fenomenalno i kao što sam ti malo pre rekla, ja sam samo morala u jednom momentu da budem fair. Ja sam generalno fair osoba. Pregovori su trajali jako dugo za nastavak moje uloge u drugoj sezoni i trećoj. Imali smo mi dosta lepih ručkova i sa Aleksandrom Kovač i sa Gagom Antonijević i Sarom koja je iz agencije vežbala zajedno sa mnom, sve vezano za moju ulogu. Ali u tom momentu kada su oni bili iz priče nastavljamo seriju, ja sam već znala svoje planove. Ja nisam želela da prosto ljudima kažem da, a da onda ne mogu da se posvetim tome. Rekla sam im da ne mogu, prosto nismo se našli na toj strani i to je normalno. Što se tiče Milice Todorović i njene izjave da nije tražila savete od mene, to je isto normalno. Pa nisam ni ja tražila od Milice Todorović, nisam ni ja tražila od nekog drugog. Milica je glumila pre mene. Logično je da nisu bili potrebni saveti. A što se mene tiče, nikada se nisam oprobala u glumi. Tražila sam savete Branke Pujić, konkretno. Nisam ni znala da će biti majka u toj seriji meni. To na kraju kada sam ovako videla, kada sam videla na skriptama Branka Pujić, ja kao molim, ja kažem, ja sam nju zvala da me pripremi za ovu ulogu između ostalog. Super. Tako da to je negde razumljivo. A mene kada su pitali koga bih ja preporučila, ja sam baš preporučila Milicu Todorović. Tako da ja se nisam našla uvređena u toj izjavi jer sve je rečeno. Beogradska arena, hajmo da privodimo kraju razgovor, ono što nas tek čeka, turneju nastavljaš. Beogradska arena najavila si nekako i novinarima u Nišu i sada si pričala o tome zbog čega se to toliko drži u tajnosti. I opet se dovodi nekakva konflikt druge koleginice, ali ja pretpostavljam da to kod tebe ima nekakvu strategiju. Šta si spremila? Prosto ne želim da trčim pred rudu, zaista. Kao što rekao, evo u ovom momentu očekujem da kroz mesec dana maksimalno zatvorim album. Otpevala sam većinu pesama. Stvarno? Zaista. To je bilo naredno pitanje. Otkrila si na Meku spektakularno. Zaista. Naziv albuma. Bavit ću se spotovima, tim vizualnim momentom. U aprilu je američka turneja. Onda ide letnja koncertna lepa turneja. Tu je negdje i novi album i onda će doći arena na red. Pa to. I zašto da ja sam pričam o areni? Kad spava Milica Pavlović? To je sljedeće pitanje. Kad spavaš? Nema spavanja. U ovom životu teško. Mogu li da izgovorim kučketine u programu Uživo? Možeš. Da. I ja izgovorila Uživo. Jesu se šokirali. Dobro, izgovorila si u 11:30 Uživo. Uveče. Dobro. Šalo na stranu. Zamerili su neki jesu ili nisu. Ja bih rekao da je to deo scene isto. Zbog čega nagla promjena i peti studijski album toliko intrigantnog naziva nakon svega ovoga što si do sada priredila? Da li to ima nekakvu poruku šta se to sprema za peti studijski album? Pa jedno čekam da upoznate, pošto ja većinu tekstova znam i otpevala sam. Dobro. Na ovom novom albumu ponavljam saradnju sa Vladom Uzelcem, sa Ljiljanom Jorgovanović, sa Cobijem. Ima tu još autora, ali ajde, neću da otkrivam. Jedva čekam da upoznate posesivnu bivšu koja postaje kučketina i da vidite šta ona ima da kaže na temu muškaraca i ljubavnih odnosa. Dobro, a šta ti sad imaš na temu tu da mi jedini kažeš u prvom redu? Da li je neko to uspeo da isprati ovaj tvoj tempo ili za sada još uvek ne može niko da isprati taj tempo? Mislim, ja kao rak neispunjen emotivno, mene to uvek zanima. Kako zapravo? Ja bih uvek volao da imam nekakvu podršku u kući kad dođem i neko rame za, ne za plakanje, ali bar neki support, bar onaj iskreni. Svi kažemo prijatelji, da, ali opet je nekako drugačije kad emotivno rasteš sa nekim i prolaziš sve to. Nedostaje ti, pretpostavljam, jer takva je situacija. Dobro. Što tako zagonetno? Pa znaš, sad sam u tranziciji između posesivnih kučketine. Teško mi je da ti odgovorim. Znaš, ne znam odakle da krenem. Koju muku da ti podarim? Šalim se. Naravno. Ma desit će se to. E, sve se dođe sa svojim razlogom. Bože moj, pa možda mi nije suđeno, ljudi.
Inače, moram pomenuti, sad u martu sa Sašom Matićem i Željkom Joksimovićem gledamo na Music Week festivalu. Gde si dalje, imali uopšte potrebe da te pitam? Ne znaš ni ti. To je na Instagramu. Jesmo ostali nešto dužni, veoma važno da pomenemo tokom ovog zaista dugačkog razgovora. Nekako se imam utisak da smo prelazili sa teme na temu, ali smo zatvorili važne stvari koje su se dogodile. Ali ostalo nešto nedorečeno? Mislim da smo i previše rekli. Misliš i previše? Da. Hoćemo da te ispratimo. Kako ti je bilo, by the way, kod mene? Prvi put si na K1 televiziji. Tako je. Lepo smo te dočekali. Fenomenalno. Slavka je tu, skafa, sve u redu bilo. Ja domaćin. Kako ti je bilo kod nas? Fenomenalno. Kažem ti, ja sam već došla ovde, poznavajući tvoj rad i tebe kao prijatelja, volim i kao novinar, izuzetno cenim. A zatim i kad sam ušla ovde, prvo što sam ti rekla, toliko lepih ljudi, toliko radnih ljudi, toliko su svi koncentrisani na ono što rade, meni se to dopada. Kram posebno. Onda kako sam naišla, njih dvoje su vežbali ove pesme, preslušavali se vezano za tonalitete i ostalo. I ono što zaista mogu da poručim svim kolegama koji budu dolazili ovde, dođite jer ćete uživati. Proći će vam bukvalno dok traje trepta i oka, jak to recimo. I ono što isto mogu da im poručim je da dođu ovde jer će se neko zaista pozabaviti na način na koji zaslužuje te, na način koji zaslužujete i dođite da uživate u onome što će vam ovi ljudi ovde spremiti. Divno je za sam kraj. Najlepše ti hvala. Dogovarali smo se dugo, ali hvala ti što smo zajedno rekapitulirali zaista uspešnu godinu i stavili akcenat na ono što tek počinje. Stoga želim ti svu sreću i čestitam još jednom na svemu prikazanom i naravno da što više izveštavamo o tvojim koncertima upravo s ovog mesta. Hvala.